Došao sam ovde zbog opijata. Saznao sam za ovu kliniku. Mislim, moja žena je nekako istraživala. Imao sam taj problem skoro 2 godine sa opijata. I došao sam tu i baš su me onako očistili za dosta kratak period. Vrlo sam zadovoljan način na kome se radi. Zadovoljan sam, pomoglo mi je. Evo danas idem kući i završio, tako da mogu da kažem sve najljepše. Svaki koji ima problem, pošto ipak to je problem koji ne možeš sam da rešiš i kome treba pomoć u svakom slučaju. Evo, ja sam probao, video sam i sam zadovoljan, tako da mogu i drugima slobodno reći da ko ima problem može slobodno da dođe tu. Evo, ja iz iskustva pričam sad, ne. Tu sam 2 nedelje, danas, sutra idem, za 2 nedelje sam kao nov čovjek, nova ličnost, znači i na način na čime radi ova klinika. To je, mislim da svako ko ima taj problem sa drogom, sa bilo kojom drogom ili alkoholom, mislim da bi uspeo da proba šansu i da bude bolji čovjek nego kao sa drogom. I to je to, ne znam što je baš još da kažem, ali bitno svako ko ima taj problem, da li sa drogom, da li sa alkoholom, vredi da proba, da počne iz početka bez droge ili bez alkohola, ne znam šta. Imao sam tu pacijenti koji su sa alkoholom, video sam da se leči i alkohol vrlo brzo. Veoma sam zadovoljan, tako da samo to mogu da poručim drugima, da koji imaju problem slobodno može da pokuša i da uspe.